Nem muito da preto. Vamos lá. Vamos lá. Hã? Nem muito da preto. Está. Ah, dá. E firme. Da, ja sam prvo sam pet svojih najboljih drugarica pretopla. Jer nisu, mislim, to nije ni malo ono kako je pohvalno. Jer su, ne mogu ti kažem, one su, mislim, krive. One su mi izazvali na to, one su, kapiraš? Tu će nekako to nemoć, to je nemoć, ali to je... To je budalom i tako dalje, da. I uglavnom zbog frajera. Nije bitno što je, nije bitno što je on ružan kao kurac, na primjer. Znam. Nego bitno što je voj. Da. On je Jelena i Karolići. I da ti je bivši i dalje prekrižen. Anđela. Anđela. Bila mi drugarica, hranila sam. Ovo je jako ružno što pričam. Hranila kada nimam nikoga. Prisala grudi, ležala je kod mene kući. Upoznala moju majku. Dolazila, znači, kad mi je najviše trebalo, ona kao, ja, bilo zbogljena, kao, znaš, ono, te se 3 godine pati. Ako, ono, po leđima me tapšala, znaš, i kao, znaš, kao, da bi ja saznala da se, ono, te 3 godine, mislim, bili 3 godine i još sam ja 3 godine patila. U te 3 godine moje patnje, mog ridanja i mršavljenja i svega ovoga zbog čega ja danas pijem ove antidepresive, ma dođe i saznam i... Ko je to nekada? I ljubi? Aha. Ajde, Marija, si se... Dođi, bebo. Bebo. Šta radiš? O, bebo. Ona kad uđe, brate, ne izlazi.